Novi roman pisca Igora Marojevića Šnit predstavljen je sinoć u galeriji 34 u Tešnjaru, a o samom delu, čija radnja je smeštena u Zemun za vreme Drugog svetskog rata i prati živote Srba, Nemaca i Hrvata, govorio je samo autor, što je redak slučaj. Posetioci su imali i vizuelni doživljaj romana kroz zanimljivu videoreportažu. To je jedna maltene tabu tema, Zemun pod NDH, međutim Zemun je bio dosta miran pod NDH. Hugo Boss je takođe jedan nekorišten prozni motiv, a čitav roman je napisan u maniru romana tabloida. Uopšte nema klasičnih poglavlja ovaj roman, već sva poglavlja napisana kao imitacija ili parodija ili pastiš ili neka simulacija, da kažem, novinskih žanrova. Manje poznato i zaboravilo se da sred Drugog svetskog rata, kada je rat bio glavni trend i kada ljudi nisu razmišljali mnogo o književnosti, da je u svakom nedeljniku ili dnevnom listu na 12 stranica, od 12 stranica po tri otpadalo na ljubavne priče. Literatura je dosta više cenjena bila i ja sam kroz parodiju tih ljubavnih novela znači dao u stvari parodiju jednog novinskog žanra, a ne striktno književno-novinskog žanra. Igor Marojević ističe da je bilo dosta negativnih i neumereno pozitivnih komentara na račun ove knjige. Ovo bi možda mogla da bude i dobra reklama, ali u svakom slučaju zanimljivo je videti i pročitati roman koji se bavi temom jednog rata na sasvim nov i drugačiji način.